To je dobro, komšo. Eto, navratio. A što? Čujem, imaš curu za udaju. Imam. A gde ti? Dođi da ti pokažem. Neka, komšo, sama će ti izići. Neće, komšo, ne slušaj. Ajde s nama, malo komši. Ajde. Vodi ga. Ajde. Ajde, polazi. Kenelvir. Jawohl. Los. Los. Lez dole. Lez. Hoće žive. Još koliko? Još četiri. Ja još dva. Ja ostade svoga. Neće, kurve. Koliko imaš ti? Nema više. A sad kako smo rekli? Drži. No. Da mi je znati ko nas je sam. To ti sad mnogo vredi. Da nije mlađa, a? Pa, otko znam. A šta misliš, Bora? Možda i Bora. A Mile? Ne bi on. Ma šta će ti to sad? Pusti. E, jebene li sreće. A
tek moje. Meni danas prvi dan, prva šorka i gotovo. Kraj rata. Ne, nemoj ti prvi. Ja ću da te naučim. Da bi. Izgora na naš. Izgora. Četir konja debela prešla preko Begeja još za mi je hajca. Cura komšo, nema šta. Thank you.
nećeš. Ajde, uči. Ajde, munja. Jesu to oni? Jel to on? Ajde, vodi. Ubićeš ljude koje nikad nisam video. Ko su pravi? Thank you.
Mislim da vi... Ko je? Će sam ga otac mazao. Ja da ti kažem, morat će. Nisu li to oni? A da šta su? A što su pucali u njega? Kamo sreće da su ga pogodili. A ti mašeš ko da teraš mušice. A zvizni ga neka mu prsne zvezda. Ne mogu. Ne brani se. A znam ga iz našeg sela. A to ti kažem, budalo. Ako nešti njega, hoće on stotinu. Kad su ga brnjao, ode 100 ljudi. Još nikog nije izdao. E ako nije, morat će. A šta ga žališ koji moj? Komu je kriv? Ja kažem, neka rat prođe kroz naše selo, ali bez mrtvi. Da bome. Ja i Weiss, pas auf, nicht die von paar Tage. Ma koja plava? Koja, bre, ne mogu da se sjeti. Ti, Grosse. Ne, ma ne. Ja, ja, proljam, da me ubiješ, ne mogu da se sjeti. Was kann ich denn? Was kann ich? Jel? All right. Jel mogu ja sad kući? Jel mogu? Ne može. Znam. Od kad? Od prerata.
bi rekao? Čudo da si nije sam. Nije mogo. Kod njih to i oni obični, a kamoli. Čiko, hoće li ih sad? Nek šta će. A zašto? Je tako, došao im crni petak. Ajde. Ja onda idem. A što? Ne, ne mogu ja to da gledam. Ma nemoj. A je li ih je ovaj izdao? Rekao nešto za nekoga. A što te to zanima? Eto, onako. Slušaj. Gubi se odavno. Gubi se. Beži. Znam te koja si. Gubi se. Beži. Sve znam. Oh!
Ti si iz našeg sela. A? Jesam. A znaš li mene? Ima. Ime znaš li mi? Kako zovem? Jel hoćeš sad?
čuješ me? Znam te, znaš. Odavno sa Vašara. Volao si svadbe, jel da? A umeš još uvek onako, u Stamburu. Nego, šta ti je ovo trebalo, bre? Kućeš sad, Bog te tvoj. Vidiš, ej, da se ceo sve je digao protiv tebe. Tvoji hoće da te umire pre nego mi. Pa sve i kad bi im se vratio, bilo bi badava. Nikad ti oni ne bi verovali. Pa kad nemaš kud, što onda teraš ovako? Što mu ne kažeš ono što treba, pa da se kurtališeš bede? Šta da mu kažem? Imena. On hoće imena. Što lažeš? Ko? Ti. Ne trebaju njemu imena. Drugo on hoće. Šta? Da ne umrem po svome. Ajde, sklonite se. Svi, svi. Šta misliš dokle ja mogu da izdržim? Lep si mi. Zato što je živ. A je li to zato što im je živ pao šaka? A šta bi ti, Pišulj, šta bi ti da te njegovo snađe? Ha? O, nemoj tako, Čiko, to boli. Šta radiš ovdje? Ništa, na putu sam. Gde putuješ? Pa do kuće. Šta ti je ovdje? Zašto stalno ideš za nama?
Ne idem, čini vam se. Video sam te u Dolovu. Obrade! Šta je? Šta hoćeš? Znaš li ovu? Ovu znam, kurvica. Odlazi. Stani. Daj bebu. It won't call back, it's
Gađaju sa crkve. A? Pa što čutiš i meni jebote Bog? Što čutiš? Ti misliš da sam ja njihov? Da se vudo što mi se sviđaju? Kad nisi njihov, što ide za mnom? Znaš li šta ti sprema onaj tamo? Vidi ga. Onaj. Znaš šta ti sprema? Znam. E, to ti sprema. Thank you.
bolje? Jel ti lakše? Jeli si? Duša ti bolje. A, tako, Janoš ovo radi. Premesti ga u pravu vojsku. Neka ide na front. Samo neka ne čini ovo. Gledaju ga ljudi. Svi ga znaju. Odavde smo. A i taj. Iz našeg je sela. Gospodin oficir, majka sam. I ti imaš majku. Molim te, neka ga premesti. Molim te. Ti to hoćeš od njega? Šta on to treba da ti kaže? Hajde. Imena. Aha. I kad ti on istrtlja tamo neka imena, ti ćeš njega odmah posle. Kvrc među rogove. Odmah. A što ne bi ti njega i bez tih imena pa da ja idem kući? Ha? Što? Ne smeš valjda? Šta li? Smem ja sve, nego neću. Lažeš, ali? Lažeš. Ne smeš ti njemu ništa. Obrade, znaš i šta govoriš? Znam. Istinu govori. Istinu. Ima da ga biješ dok se ne usere. A da vidim kome će predat dosalje. Da mu uteraš veru u čuturu. A da vidimo dokle će.
Zeleni! Pusti krenuo si! Ako sam krenuo, bagara vam ne jebeta! Neću ni za koga ginuti! Stani! Stani! Šta gde stani? Stani! Ni za koga ja ginuti neko da znaš! Stani! I za tebe ni za koga! Obrade. Šta se dereš po jučić? Diži se, krećemo. A kuda? Šta kuda, natrag. Pa ti? Ja da idem, a ti? Meni je ovde lepo. Jel ti tako? Ja tako. Obrade, polazi, ne šali se. Obrade, ustani, ne znaš šta radiš. Da, molim te, nemoj me jebavati. Ajde, pucaj, staj! Pa ubijaj junačina! Pucaj! Evo, baš da vidi kako ćeš! Ajde! Pucaj, pucaj, šta čekaš? Pišuga! Janoš. Kopaj. Šta? Zar nije ga? Ovde? Pa on je ti znaš, iz našeg sela. Tako odvezimo pa da ga tamo sahranimo u selu. Kopaj. Thank you.
Albin, šta to radi? Zatrpavaj. Zašto to? Zatrpavaj, kad kažem. Zašto tako? Albin. Albin. Stani, Albin. Uzmi šmajser pa ga ubij. Ubij pa zakopaj. Ubij, čuješ li me? Beži od mene! Albin, stani, Albin. Stani. Nemoj, nemoj. Zemljaka braniš. Albin! Sve. Pusti, Janos. Pusti. Albin, Albin. Ne, Albin. Ne. Ne, Albin. Ne!